Ovo je još jedno u nizu mojih samostalnih izložbi, nastavljam već od prošle godine. Prošle godine je bila relativnost, sada je put budućnost, odnosno moj pogled u budućnost. Neko moje viđenje sveta, stvarnosti, života sada, malo se menjaju stvari. Nekako po meni ide svet na gore, ne mogu reći da je na bolje, ali eto. To je neko moje viđenje stvarnosti. Ono što ja radim jeste svet, život, onakvim kakvim ga ja doživljavam, kakvim sam ga videla i inače, nezavisno od prošle godine. Generalno, prošla godina jeste donela nekih promjena u svetu, ali u principu nije nešto drastično za mene to drugačije viđenje. Jer ja gledam više, čovjek je na neki način postaje sve više rob. Već je bio rob na neki način, sada postaje sve više i više. Tako da samim tim nije promijenilo nešto mnogo moj pogled na svet i uopšte na život sam po sebi. Ali što se tiče same godine, kako je protekla kao u umetničkom nekom smislu, mogu reći da mi je jedna od prilično uspešnih godina, jer sam ostvarila 10 samostalnih izložbi bez obzira na celu situaciju. Imala sam skoro svaki mjesec izložbu samostalno, izlagala sam i na grupnim izložbama, tako da nije uticala ništa drastično. Jedino što sam eto možda malo se pomjerila sa izložbi iz sveta na izložbe ovdje, ali ove godine nastavljam sa izložbama u svetu, sa svim konkursima, tako da ne menja mi ništa drastično.